St. Aleksić učinila je dobro delo. Mladom Milošu koji je dobio stipendiju za školovanje u Americi, a nema dovoljno sredstava, omogućila je odlazak. Kupila mu je avionsku kartu i zaslužila mesto broj 5. Ja ovom prilikom onako zvanično da ti uručim tvoju avionsku kartu. Pitaj, ja sve bih ti rekla. Srpski Romeo i Julija, i pored prognoza da njihova ljubav nema perspektivu, i dalje opstaju i vole se. Bane Janković je, osim svog srca, Katarini Živković poklonio i pesmu. Mi podržavamo ljubav i zato se oni nalaze na mestu broj 4. Malo je komplikovana, nju ne može baš svašta iznenadi, a ovo je ujedno bilo i lepo i korisno. Anđelina Jolie, ili ti Anđa kako je već iz milošti zovemo jer je često u našim krajevima, digla je Hrvatsku na noge, posetivši Brione. Ona je posetila prijatelja Radeta Šerbeđiju i tom prilikom oduševila sve, osim Alke Vujice. Mišljala sam je drugčije, ono, puno višlju, nekako je malo premršava. A u Srbiju je došao Chris Knott, ili ti Zverka iz Seksi grada. Mi smo ga dočekali na aerodromu, a on nam je za uzvrat poklonio scenu iz filma. I na prvom mestu svadba. Jelena Tomašević i Ivan Bosilčić su se venčali tajno. Dobro, hteli su da se venčaju tajno u Gornjem Milanovcu, ali naša kamera je bila tamo. I mi i oni. Svi smo zaslužili mesto broj 1.